cerco boia, ciao. Ti 3,50. Da. A koliko počinje? U 5 je juče počelo, 5 i nešto. Pa što se, koja serija ima? A? Koja ima serija? Beni, ja pet nisi došao da mi čitaš. Ja sam čitala. Ti si kao probala, daj ne tam drži. Moram sestru, ne sem da je ostavim samu.
Jer ona ne može koji ti. Možemo da je uplatimo. Jovana, ti kažem, Jovana je bila dole, ja sam joj rekla da sačeka mene, ona je rekla da neće ti da sa mnom i otišla drugim putem. Dobro, rešili smo problem, ajde. Ideš ti do tišine, odamnice. Ja ide. Ja ti me. A ne, ti i ona treba. Zašto ja idem? Da uzmeš kredit. Lepo. I kad se pođe kući... I kad pođeš kući da javiš gde je Jovana, da znamo da dođemo po nju. To je najbolje. A jeste tako. Aktiviram ti ono na 7 dana. Ja hvala Gavrilović. Jel, okej. Može. Najbolje tako. Kad već nosiš ono što ovo, da se javiš. Da, o. Korba gosti za sluša muziku. Baba će ide. A ne to ne kira. Da ide. Pa ići baba posti da mi operemo. Onda ide s mamom. Onda ide s mamom i ja idu po nekako. Kada se čekaš? Evo, uđi. Ište u lomu.